ovo nove reči ovo. Ima ova reč ovo fućkanje. I to je ovo srpska reč, ovo fućkanje. A šta znači to fućkanje? Fućkanje, to je kad odeš ovo, na primjer, nešto treseš, znači uzmeš nešto ovo, ili testo kad ovako prstima ga razvlačiš, to je ovo fućkanje. Fućkanje može da se fućka i ovo kad pušiš cigaru. Znači izduvavaš, to je, znači ne uvlačiš ovaj dim, nego fućkaš. To je ovo fućkanje. Gde može još da se ta reč, ovo fućkanje koristi? Pa, može još ovo, kad ono, da, i ovo u martovsko vreme se isto zove fućkanje. Znači, u martu počinje da grmi, ovo malo pre grmilo, pa možda noćas bude kiša, pa onda lepo vreme i to znači fućka se vreme. Znači, martovsko vreme sve do Đurđevdana ima da se fućka.